14-godišnji dečak preminuo je popodne kada ga je tokom oluje na Peštarskoj visoravni udario grom, nezvanično saznaju večernje novosti. Do tragedije je došlo u otvoru sela Žitnice kod Sjenice oko 17 časova, a dečak je prema nepotvrđenim informacijama bio na polju kako bi čuvao stoku. Kako se nezvanično saznaje, nepomičnog su ga na livadi pronašli roditelji koji su ga prevezli do Sjeničkog doma zdravlja, ali dečak je već bio mrtav.